30 ratnih veterana danas se sudi sa državom Srbijom pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu, tražeći da im se isplate ratne dnevnice. Oni traže ratne dnevnice s obzirom da je Srbija borcima Topličkog okruga pre nekoliko godina isplatila oko 2 milijarde dinara ili u proseku po 2.500 evra na ime dnevnica, a ostale veterane je zanemarila. Sud u Strasburu već je doneo prvostepenu presudu u korist veterana. Država Srbija uložila je žalbu navodeći da ratni veterani nisu iskoristili sve mogućnosti pred domaćim sudstvom i da ovaj sud nije nadležan za ovo pitanje. Predstavke Međunarodnom sudu podnelo je do sada 8.500 ratnih veterana iz Nišavskog okruga, koji potražuju oko 22 miliona evra. Ako sud dosudi u njihovu korist, pravo na odštetu imaće svih 100.000 boraca rata iz 99. godine. Sa 8.500 predstavki, spor zbog naplate ratnih dnevnica najobimniji je spor u sudu u Strasburu. Obe strane po pola sata iznosit će svoje argumente, nakon čega će biti doneta odluka koja nije obavezujuća. Ako sud dosudi u korist boraca, Srbija će u roku od 6 meseci morati da izvesti Savet ministara Evropske unije da je ispunila odluku.